Ove godine naša škola Dušan Radović slavi 53 godine rada i postojanja. Mi smo svečano obeležavali cele nedelje, uključili su se svi učenici od prvog do osmog razreda i u matičnoj školi i u istorenim odeljenjima. Bilo je nagradnog temata, književno veče, prijem penzionera, tematski dan, raznih aktivnosti je bilo, a evo večeras svečana akademija, od 17 časova je bila priredba za učenike od prvog do sedmog razreda i sada od 19 svečana akademija. Šta su to učenici sa svojim nastavnicima pripremili za svečanu akademiju? Svečanu akademiju je pripremao profesor Miroljub Nikolić sa svojim saradnicima. Mislim da je tema život i delo Dušana Radovića, ali vidjet ćemo. I na kraju, kako gledate na godinu za vama? Od prošle godišnjice do ove, jeste li zadovoljni realizacijom i šta se promenilo u školi? Mogu da kažem da je u poslednjih godinu dana naša škola imala puno uspeha. Najpre, što se tiče nastave. Nastava je primarna delatnost škole. Mi smo dosta napredovali, pogotovo, znači, kruna tog celokupnog našeg rada. Zahvaljujući radu svih zaposlenih, dobili smo najveću ocenu koju može da dobije jedna škola, to je četvorka. A takođe, što me veoma raduje, upravo se radi adaptacija naše postojeće fiskulturne sale i urađena je javna nabavka za uređenje školskog dvorišta.